Znamo da su svima vama računi za struju kvantna fizika. Mi smo vas pitali da li mislite da bi sličice to pojednostavile? Možda neće biti jeftinije, jasnije, vidjet ćemo. Pa o računima za struju je stvarno... Pa baš katastrofa, stvarno mnogo. Evo primjer, moj račun za struju ništa ne razumijem. Biće valjda bolje. Ako je nešto malo jasnije, to bi bilo bolje. Voleo bi mnogo da se bavim porno industrijom, samo ne znam koliko je to razvijeno u Srbiji i kako mogu da dođem do toga, ali mislim da bi bio mnogo dobar u tom poslu. Sve na meru da se zna. Mnogo volim da glumim i mislim da bi trebalo to mnogo da se približi mladima malo više. Ko koliko plaća. Ta grana je po meni totalno zapostavljena, mada mislim da bi koristilo i razvijanju psihe kod mladih ljudi i razvijanju državne infrastrukture. Pa evo ja ne znam, meni sad je došlo za ovaj decembar mesec, došlo mi da platim 3100. Meni je totalno nejasno kako to ja imam samo 600 evra duga za struju kada već jedno 2-3 godine nisam platio. Znači dobijam po 2 računa u isto mesecu. Tako da razumem skroz zbirku oko računa za struju. Ne mogu da potrošim toliko struje zato što kući nisam po ceo dan. Mislim da bi sličice bile sasvim u redu. Slažem se sa time. Teška glupost. Koliko je velik račun za struju, toliko ono hardcore porno neka sličica, može sličica.